Za stvarno dobru i uspešnu dresuru morate biti strpljivi prema vašem psu. Vi najbolje poznajete svog psa. Znate kako se ponaša i poznajete njegove navike. Na primer, ako vidite da je vaš pas umoran i da spoljni faktori utiču na njegovu koncentraciju, preporučuje se da se dresura prekine i odloži. Spremite nagrade u vidu ukusnih poslastica. Kada ste potpuno sigurni da je vaš ljubimac spreman, možete krenuti sa dresurom. Uz pomoć majki peta možete pratiti kretanje vašeg psa. Neprocenjiv je osjećaj kada u svakom trenutku znate gde je vaš pas i kada znate da ne može biti izgubljen. Osim toga, s majki petom pomoću zvuka možete naučiti vašeg ljubimca da reaguje na različite komande. Kada budete spremni, uzmite u ruku ukusnu poslasticu i pustite zvuk. Vaš pas ga čuje, vi se povučete korak nazad i date mu poslasticu. Ovo je osnovni princip prilikom dresure. Ukusna poslastica u kombinaciji sa zvukom. Pas je dakle razumeo da kada čuje ovaj zvuk mora da dođe do vas. Hoćete da naučite vašeg psa da sedne? To možete isto tako uraditi pomoću zvučnog signala. Pustite zvuk. Kada pas čuje zvuk, postavljate poslasticu iznad njegovog nosa, vaš ljubimac će sesti i sledi mu nagrada u vidu omiljene poslastice. Ovo morate ponavljati više puta. Tako vaš pas uči da kad čuje određeni zvuk, sedne i dobije ukusnu nagradu. Pohvalite psa, na primer, bravo, dobra devojka. U buduće, kada bude čuo ovaj zvuk, pas će sesti.